Danas više nisam sam, sad smo dvojica na mom motoru, sin Marko je tu. Prvi dan zajedno krećemo iz Astane prema Almatiju. Imamo da pređemo 1250 km. To ćemo podeliti u dve etape. Na pola puta ćemo spavati, znači vozit ćemo malo više nego obično. Dan je lep, ali je hladno. Jutro je bilo 9 stepeni, sada je negdje oko 15 stepeni, očekujemo malo toplije kasnije. Avantura počinje. Danas je drugi dan putovanja sa Markom. Super nam je. Večera stižemo u Almati. Vozit ćemo preko 600 km da pregrmimo ove kazahstanske stepe koje su malo dosadne i jednolične. E, posle toga dolazi onaj lepši deo našeg puta kroz Kirgiziju, Tadžikistan i Uzbekistan. A inače, danas je 30. dan od kako sam krenuo od Srbije i već sam prešao 9300 km. Sada ćemo svratiti u jedno kazahstansko groblje koje je vrlo specifično, ovako nešto ne možete vidjeti nigde u nekoj drugoj zemlji. Ovo je jedino drvo u krugu od 500-600 km koje smo uspjeli da nađemo i prilično je udaljeno od puta. Motor smo ostavili 200 metara dalje. Doneli smo torbu sa hranom da pojedemo nešto u hladovini. Znači, kazahstanska stepa je neverovatna. Samo ravnica, malo trave, ovdje čak ne postoje više ni životinje, poneki konji, to je sve. Aplikaciju Movie, da pogledam malo vesti i sport, šta me interesuje. Marko, završi sa večera, sa rezervacijom za večeras, ja da pogledam malo sport i vesti. Dogovoreno. Eto me za par minuta. Aplikacija Movie radi odlično, internet čak u ovoj ne dođi i radi, neverovatno, ponekad se gubi. Ali, to je to. Pozdravljamo vas iz Kazahstana. Za dva dana u Kirgistanu. Move. Thank you.
pitaš, pa ću sada iskoristiti priliku da ja tebe izvoli zadovoljstvo. Hoće li ti biti žao što sutra napuštamo Kazahstan? Biće mi žao, lepe uspove nosim odavde, ali se radujem novim avanturama, tako da razmišljat ću o Kazahstanu onog momenta kad završim ovaj put, onda ću da se preslišavam i da prebrajam moje uspomene koje su prelepe. Možda ne otkrijemo šta nas sve čeka narednih dana, ali da nam daš jednu kratku crticu na što se fokusirate. Sutra prelazimo u Kirgiziju, a reći ću samo da idemo na planinarenje, da će to bude neka nadmorska visina pozavidna preko 3000 metara, da ćemo spavati u jurtama, a ostalo ćemo vidjeti u nekom drugom snimu. Ja jedno čekam. I ja isto. Iza nas je jedna velika, lepa karta Kazahstana, pa smo malo pre Marko i ja komentarisali. Ja sam ceo Kazahstan po dužini prešao i pola po širini i ostaje još jedan deo u povratku. Tako da prešao sam jednu od većih zemalja svijeta, kažu da je deveta po veličini. A aplikacija Move odlično radi u Kazahstanu, pružila mi je mnogo lepih zadovoljstava da pogledam sport, da pogledam vesti u slobodno vrijeme. Pozdrav mojim prijateljima koji me podržavaju na ovom putu i MTAL Global. Move! Katedrala u Spenji, u jednom prelepom parku u Almati. Ministarstvo odbrane Kazahstana i Vojni muzej u jednom prelepom parku u kome je smeštena katedrala koju ste pre vidjeli, a zaboravio sam reći da je ta katedrala najveća drvena katedrala na svijetu.